Pompija. Evo danas ćemo pripremati naše tradicionalno jelo koje me sigurno ni znate ništa. Samo da dođe moj brat da mi donese glavni sastojak. Braco, braco, bratsko. Alo? O, ove si si donio to, da li su to? Da je ovo. A ne, dobro. Da je ovo. E, tačno, to za podljevanje. Jer u ovom jelu najbitnije je podljevanje. Ništa nije bitnije od podljevanja, jer ako dobro podljevate, ovo jelo ne može da zagori. Ajde, bratko, kuhaj sve kako treba! Ja ću da podljevam. A Denis, rekli da sam ti ja kao gost danas u emisiji da ćemo da pripremamo... Na to, da se šta se najprije stavi. Najprije cveće u vazu da ukrasimo, dekoriramo stol. Znate kako ide kod nas? Ništa bez lijepog dekoriranog stola, tako? Tako je. Sad može da krenemo. Dobro večer još jedan put i dobar dan. Evo nas ispred našeg dekoriranog stola. I pred vas i malim ekranima. Ekranima, a i vas i studiju potravljamo i... I podijelamo. Prijatelje nam sve što ne znaju. I ove sire. U mom kraju, a i sire. I zavičaju. Zavičaju. Pa reci šta dakle, ćemo da... Dakle, da na ovo nešto bacimo, a prije nego što na to nešto bacimo, porazgovarat ćemo o današnjem glavnom sastojku, jednom glavnom sastojka. Dakle, braco, to je kukuruz. Kukuruz. Nakon toga ide kruška koja je zgrušana od bolesti. I hladnoće i... A to su najbolje kruške. Jer u kruški koja je bolesna ima šta? Ima šta? Antioksidan. A ja sam mislio da ćeš reći antifriz. Antifriz pomalo je da, evo ti sada. Pa nije ovo sto jadim da u njega taj je antifriz, je tako? Ajmo da je, šta je ovo? Isto što je ono, ajmo da je, šta je ovdje ima, pogledaj malo. Malo ajde vidi. Jabuka. Nazi jabuka. Orasi, orasi. Sule šljive i orasi, mi smo diko siromasi. Dakle, za početak stavi par oraka da nam... Jer radimo nas je tradicionalno jelo bak. Nasno dosta, kilo, kilo si stavio. Razumeš, nakon toga ide kilo cukar, cukar stavi, digni. Ma, stavi, tačno, tačno. Malo pod nekad, malo samo sa mirusom kukuruzovine promesa. To se zove, to je taj tac, to je ta... A čekaj, pardon što te prekidam, a nisi vatru upalio? Majko, ti sad su da te radnije pička ti vatru da... Dobro, nemoj, nemoj! Šta je ovo? To su jabuke. Jabuke, jabuke, znači radimo jabuke na... Tako je. Na jabukovacki. Da se to stakne, još četiri ovako centriraj centralno da mi ne bude centralni komitet. Ajde ti poslazi kako tebi pase. Kako meni pase, tako je. Koliko ide, koliko se te jabuke trebaju da... Toliko, to je caka, to je caka. Aha. Evo. Zbog gledatelja da znaju. Pa, možete sve naše recepte da nađete na... Na www, jel da, gdje ono? A www? Na našem fejcu. Evo. I... Nakon što smo porohavili, najvasnije ovo. Neću to da diraš to, nemoj da diraš, rekao sam ti. Dobre, jedno... Dobro, prati se. Dobro. Znači tako, pilja se nekih 30 minuta i onda možete da poslužite jelo. Dobar vam tek. Hvala. Također. Odlično. Dok naše glavno jelo odlično napreduje, možemo da počnemo razmišljati o desertu. To te ja pitam, ej! Tako, bravo, dođi, braco. Stavao li si za deserte, ono da jedeš i da papas, a? Pa najviše slatko šta se nudi. Na, slatko, tako. Je? Kao i svako dete, tako i moj brat voli za desert da pojede nešto slatko. A, kod nas, zna se šta radi? A, tu mi je nešto. Šta ti je nešto? Oćeš da te opet? Ne, ne, pa buva je bila! Pa buva? Pa kako buva? Ne može buva da bude tu čovjek u emisiji ohrani. Pusti buva da miriš. Dobro, pa. Dobro. Pa to je buva. Dobro. Ne. Nema veze. Znači. Evo, tako. Znači, šta se znači da ide Il Durmasi? Radit ćemo durmasice, ovako recept ide, znači, uzme se 1 kg. Oraka? Oraka? Oraka, ali... Naravno da nemaš kilo oraka, glupo je koristit kilo oraka za samo za prikaz, nego ćemo iskoristiti manje oraka. Aha. Pa svega ćemo uglavnom manje, a na kraju krajeva mogu ti kupit baklavu negdje i jebem ti...
Razume? Pa ja bih htio da gledatelji... Pa ne možeš da gledatelji vide, da gledatelji... Gotova je emisija, evo, pa, gotova, pa nismo gotova! Nismo pokazali šta sam napravili. Sad te čudi da je pokazali, ja ti ja... Šta je? Šta? Pa nije ni gotovo, nije. Nije, neće ti ni da bude gotovo, razume? Gde si vidio uopće šiptarski kulinarski show? Gde si to vidio jebem ti mater u pičku? Daj mi onu letelicu da poletim da se spustim na igralište od Partizana. Čekaj pa smiri se vas, gledaj. Kako da se smiri? Poštovani gledatelji, to je bilo sve od nas. Do sljedeći put za vas. Sljedeći put za vas pripremamo pečeno odreka. Dimnu čorbu. Tako je. Na čorbu. Puštamo kazetu jebem. Kazetu. Ajmo nešto sad da maznemo, imamo. Imamo da maznemo. Što ovo torno pivo maznemo? Čekaj, uzet ćemo sve čovječe, šta je uzmi? Uzmi jabuke, jedi jabuke! Jedi jabuke, znaš koliko dugo nisi jabuke jeo, hajde ću ja to sve jedu. Uvijek plaćeš, daj mi jabuku, mrš! Da neko snimanje emisije, jebe ste meni za emisiju čovječe. Dobra emisija, kamera se ugasila, sad mi glavni, ja? Dobro, dobro, ajde braco! Evo, samo da ugasim kameru i kameru ću da uzmem! Evo i to ću da uzmem! Uzmi kameru! Jebeš emisiju!